ne radite, nego samo o sebi vodite računa. Samo o sebi! A o kome ću? Ta turbija je moja turbija. Kuzeli ste od mene pred dve nedelje. I niste mi je vratili. Sad kad mi je potrebna, nalazi se gde? Kod vas. Slomili ste je i niste mi je vratili. Vidite, dve nedelje niste sređivali nokte. A ja? Dve nedelje. A ja pitam, a ja? Dve, tri, pet, pa šta? Moji su. Ja ovde ne govorim o mojim noktima, ne govorim. Ovo, ovo, ovo. Draga moja, sve je otišlo u din život. Draga moja, ali ti to ne razumiš. Ne. Ti cokćeš svojim krupnim zubima svoje sočne bombone za sočan ukus. Tvoj ukus generalno je ravan svemu što stane u jedno mljackanje. Tačnije, mljackanje je tvoj ukus. Pučno, prazno, pljutavo, to si ti. Sirene ne trube, sprava čuti, a ja dimim. Dimim ga koliko hoću. Znaš kako sam ja to rešila? Bezbojni karmi, i to Franje čuti. Održavanje, da. I šta sam održavati? Ovaj šnat, podstanicu i parking. Nisu vam dali aerodrom? Nemam zvod. Ja tebe mogu da zavijem.